U Srbiji još 25 novozaraženih koronavirusom, preminula još jedna osoba. Prošao je još jedan pijačni dan u Batočini. Ministar odbrane Aleksandar Vulin obišao kadete 141. i 142. klase Vojne akademije. Vreme sutra slično današnjem. Ministarstvo zdravlja Vlade Republike Srbije saopštilo je da je u našoj zemlji u poslednja 24 časa potvrđeno 25 novih slučajeva zaraze koronavirusom, a da je preminulo još jedno lice. Od poslednjeg izveštaja testirana su 4534 uzorka, od kojih je 25 nalaza bilo pozitivno. U Srbiji je ukupno zaraženo 11.300 ljudi, od kojih se 6.438 oporavilo. Od početka epidemije od koronavirusa je preminulo 241 lice, pri čemu je stopa smrtnosti 2,13%. U bolnicama je trenutno 558 pacijenata, od kojih je 9 na respiratoru. Do sada je testirano 234.019 lica koje su ispunjavala kriterijume definicije slučaja. U potrazi za što boljim i kvalitetnijim životnim namirnicama, veliki broj meštana Batočine i okoline posetio je danas gradsku pijacu. Pored i dalje aktuelnih rasada voća, povrća i cveća, na tezgama Batočinske tržnice našli su se i sveže domaće sezonsko voće i povrće. Kilogram jagoda koštao je od 150 do 250 dinara, dok je za kilogram trešanja trebalo izdvojiti od 100 do 200 dinara. Cene ostalih životnih namirnica nisu se značajnije menjale u odnosu na prošli četvrtak. Ministar odbrane Aleksandar Vulin i načelnik Vojne akademije general-major Bojan Zrnić obišli su juče kadete 141. i 142. klase Vojne akademije, modula oklopnih jedinica koji na stacionarnom logorovanju u vojnom kompleksu Orešac realizuju obuku u gađanju ciljeva iz tenka M84 i borbenog vozila pešadije BVP-80A. Po završetku gađanja, ministar Vulin je rekao da možemo računati da će u narednom periodu naše oklopne jedinice dobiti prvoklasne oficire, velike ljude i velike profesionalce. Možemo da računamo da će naše oklopne jedinice i u narednom periodu dobiti prvoklasne oficire, velike ljude i velike profesionalce. Danas su pokazali da odlično vladaju oružjem i da ovaj period borbe sa koronavirusom nije uticao na njihovu motivisanost i njihovu spremnost da uče.
Tokom borbe sa COVID virusom, Vojna akademija je na jedan period morala da prekine obrazovanje naše dece. Naravno, oni su svi učili na daljinu, pokazali odlične rezultate, ali terenski rad i pravi kontakt sa oružjem ništa ne može da zameni. Svi naši kadeti pokazuju izuzetnu motivisanost, a zahvaljujući starešinama i onima koji ih uče, koji ih obrazuju, koji ih obučavaju i koji ih vaspitavaju, oni postižu izuzetne rezultate. Kadeti 4. godine Vojne akademije modula oklopne jedinice ističu da je današnji zadatak gađanje ciljeva iz tenka M84 bio zahtevan i da predstavlja važan korak u njihovom obrazovanju. Ja sam na današnjem gađanju bio u ulozi komandira borbenog vozila. Ta uloga je jako odgovorna i ima dosta nekih stvari koje podrazumeva samim tim i kontrolu svih dešavanja u borbenom vozilu i takođe izveštavanje rukovodioca gađanja kako bi sve proteklo po planu. Iskustvo da izlazimo ovako na teren i da gađamo iz borbenih vozila i jako je zanimljivo i jako je bitno da se sva stečena znanja koja smo učili na Vojnoj akademiji teorijski i ovde u praksi takođe potvrde. Danas smo u okviru terenske obuke imali priliku da učestvujemo u školskom gađanju na rednom broju 15. Tu smo mogli praktično da provjerimo teoretska stečena znanja na Vojnoj akademiji. U okviru gađanja bio sam u ulozi komandira tenka. Tu sam imao niz zadataka koje sam morao da ispunim. Osjećaj je stvarno izuzetan, ali nosi veliku odgovornost. –29. majski dan u Batočini i okolini obeležit će promenljivo oblačno vreme sa mogućom pojavom pljuskova sa grmljavinom. Vetar će biti slab i umeren severozapadni, brzine 19 km na čas. Minimalna prognozirana temperatura biće 11, dok će maksimalna dnevna dostići 18 podeljak. U Srbiji još 25 novozaraženih koronavirusom, preminula još jedna osoba. Prošao je još jedan pijačni dan u Batočini. Ministar odbrane Aleksandar Vulin obišao kadete 141. i 142. klase Vojne akademije. Vreme sutra slično današnjem.